Jer od moje lični stav je mnogo lesno. Ako nema dozvola za gradenje, to znači da je divo gradba. Divo grabi se divo grabi. Bef divo grabi, se divo grabi, ke bide divo grabba. To je nadležnost i na opštinite da se razgleda što koje zgradi ili domovi imat dozvolu ili ne. Ja ne mogu da kažem da je dozvoljena na divo grabba. Niko ne može da kaže to da je dozvoljena. Što je divo grabba, to znači da je nezakonski. Mi se kažemo non stop, ja kažem, ve molam, ne dozvolite divi grabbi.